Čičko. Daj mi napiši u MSG MSG koordinate. Ne, na forumu su ti. A daj, ajde, ko će izgledat na MSG. Peče. A ne. Dobro, Višnja, što tebe jebe? Šta je rupa? Pošto morat ćemo na mute stavljati. Baš čovjek, ima ti... Čuješ svaki 10 sekundi. Aj zamislite da ja... Ali. Pa da ide. Gdje? A meni se ovo uklapa, ovo nije kod nje. Šta? Jeste 100 blokova. Ali, ovo je rupa rupastija od svih ostalih rupa. Baš, šta truješ, vezi? Ali, ne... Drajo, Purfex je pisao. O, Bog te mazle. Ja vam umrl na on sve. Drajo za admina. Šta? Ne, doći će, to je nije. Aj, mani me se. Mani me se, ženo! Tak, ne možeš hodat. Lakše je malo čoč. Ček, od koga to viču? Sredo. To je onaj koji mi je rekla da nemaj više hodat od onoga. E, ovoga, kak se zove? Korado ja? Je jedino Duda onako, ajmo reći, relativno blizu, on je jedini još... Ma nemoj! Okej. Ovo, ti nisi stavio na forum. Da nađe još koji, da bude neki taktički grif. Spawner! A Pazok se uopšte na Discordu? Nije, ja sam Gautier i rekao, smrdiš, stoko jedno, on je rekao, znam, hvala ti, gazda. Većina. Vidao. Dora, skoči. Ja. I ne pogodi vodu. To se zove kazma. E, stavio sam tam nešto vanilu ako vas zanima. E, pa ja sam Dora, to sam filozof to draje, to jest... Kako smo mi tako blizu spawn? Već. Pogledaj u vanilu. E, nama je filozof blizu. Super. E, filozof, jesi ti možda bio na ovom infogameru sa Safetom tamo? Bio sam na infogameru, ali nisam se ne znam šta. Druži. E, aj sad mi sad, a to si u koordinatnom sustavu samo napisao, ili? Češ? Hm? Baš ko pata. To samo u koordinatnom sustavu napisao, ili to baš neki program? Bog, te otvorio paint i... Olof. Otvorio paint. Pa jesam, Bog. Zato je Photoshop za pusis. Okay. Otvorio paint i uzelo kalkulator. Ja, ti s Višnjom tamo, jel? To sam baš ja htio pitat. Pa jebi. Šta, ja se ne bojim skeletona. Ne znam ništa o tome. A na tebe što čekat? Može napraviti, jel da? Drveni mač, da. A je, okej. Okay. Imam drveni mač. Diamond Horse Armor.
Ko briga? Mio! Nisi se trebala mita, doslovno trebala si skočit u rupu i nadirat ništa. Pa to sam i napravila. I kak' ih si uspjela pogodit? Pa ne znam. Pa, pa Ezio, pa nije dobra ona koja gađa rupe, jebem. Ne čujemo drugog Isusa. A ja te nisam pitao, ti mene znaš. Kaj ja? Prve sezone, ma, slabo se ja sjećam ljudi, majke. Ako ti kažem da imam jedno pitanje, hoćeš mi se sjetiti. Ajde, koje? Fak, nisi se sjetiti, okej. Okay. Moja predstavljena je bila, e, imam jedno pitanje. A? Ili jel te smijem nešto pitati? Onda, onda si mi rekao da sam već pitan, nisam imao pravo, nešto mora sam šutiti. Jo, drago me se zabavio. Ili ti se da napraviti krever samo da ovaj, ako se neće put riknem, pa se neće put riknem. E jebi ga, ja sam sad riknu. E Dora, ja već imam... ...pan iz dijamanata. I nisam ja nemam 12 ajrona, come on, 12 dijamanata. E, treba nam još dvije vuna. Ja dam 12 mrkava. Da, rusim svoj ovaj put. E, ali imaš krumpira. Wow. Hm? Imaš krumpira? Da. Joj, sve sam ih ispekao, jebem ti budalu, sve sam ispekao. Onda ćemo... A jesi, pametan. Ajde, kurac, jebao se, kurac. Zašto sam ja sad uhvatio kopat obsidijan konju jedan brdsko-planinski? Ja odiš ne ode. Ajde kuj. Ja sam isto kopao obsidijan. Pa treba će mi 13 gladnih godina da ga iskopam. Baš. Ja sam odustao. Ja sam tri put iskopao... O, evo ga, skočio blok. To imam jedan. Ima ko jači. E ljudi, a gdje vi talazite te diamonde? Kod mene ih nema, imam već jedno 300 kajrona. Imam, slikao sam. Još uvijek nisam napravio armor. Ja sam prvo. Dobar, mi se trebamo samo zakopati, kopamo do jutra, jel može? Dravo, kužiš kad te kod tebe ne spawnaju, kod nas će više. Ma nadzemno. Pa mislim da je to najbolje, imat podzemnu bazu dok se ne skupi resursi. Mislim, većinu stvari smo sad izgubili, kak sam ja umem. O, super. Ko sluša sve? Sedlo je živo, to... možemo jahat konja. Ma koje konja? To samo znači tebe. Da to nema mesta nije mačke, da... Tebe nije. Rekao si da mene možeš jahat, pa rekao, ajde da se vidi. Ti se nemaš ni pokajenut. Ti si zastario. Tebe ne može jahat. Aha, tebe. Ti moraš, sorry. Ne bi mijenjao. Nema nije zdražu neka tri puta isti blok kopaš. Nemoj mi pokuši s tim pokrenim. E, ja sam sad htio se bacit sa drveta i onako palit elitor i poletit. Meni se malo fali stara mapa. Jel vama ovako dva redavi player? Da. Da. Mija, Neca, Chef, 420 Blaze. Da. Kao ste u dva stupca, ljudi. Mio obara rekorde umiranje. A jebi to se. Jebem ti skeletona. Hej, ja još uvijek sam sada. To je sve za... Doja, ti da možeš slušao sveć. E, više našao sam ti rupu. Ovo sve vam je. Da, ali ta rupa nije tako rupičasta kao ona rupa, što je bila rupičasta. Sad plać jer je skušala da više nije vrđen. Ja, da. Kak je Drao rekao, to je najrupičastija rupa koju je rupič vidio. Brba. Nemoš mi brba. Zombi veliče. Ajoj. Jel to imaš probavne smetnje, ali što... Hej, Dora. Dora, nađi njezinu rupu i zatrpaj, u reda radi. Šta? Selo! Pa bili na spavnu. Našla sam pa selo. To je vano što ti da daj da makni se makni. El, kladim se da je ovo selo lutano. Ko je, ali ono je kao, ono u savani. Dora, korde. A selo je jedno obično, kaj da ti velim gore. A u savani? Če, gdje je ova kućica koja mi daje loot?
kućica. Oh my god, cijelo polje su pobrali. Seljaci moraju iz početka saditi, znači da je lutano. Mislim, da je jedno sebo na početku. Pa ne, sigurno nije lutano, ako je cijelo polje uzeto. A dobro, a tebi biš treba konj. Ko, nisam ja ništa, imam ja konja. Ja ne mogu naći najbolje lut. Ja ne mogu naći onaj lut. Da, otvorena vrata. Čekaj. Aj, da. Bitno da Disa ima već cijeli stek. A koji su ti ima? Ali tamo nema... Ima i guzicu i cijeli stek. Šta ne moš naći, bog te savana je ogromna. Ali moraš kopat sama rupu, jel? Ali... U savani su male rupe, znao. Počne i aktivim, jes to je dobro za probav. Nema sad reklama, halo? Kurva, da, ja nisam našao ništa u ovom Višnja, ja ću ti pesto to zdisat. Što je Višnja, koji ti je kurac? Pa što... Dobar, najma ja što plaš mrzdi. Ne, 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 opet ću ima trovanje hranom, jedem sravo meso. Otišla je na staru mapu ispod drveta u Endu. Gledaj, dobro, ja bi bilo da ti dala biti svoj hranom, sve ono, imam više hrane, ali ti meni da daš to mjesto da gradim. I ćeš česti srce izgovorilo. Ja ti ne dam da živiš. Ne popustaj, Dora, nikako. Neću, kuži, sad sam svi sretniji jer je nova mapa i ona hoće iskoristiti taj početni entuzijazam da me izmanipulira. Ne, izmanipulira. Ali šta tebi samo ulazi oko 200 blokova? E, Dora, jesi ti raidala tempo? Ma je, nisam ništa raidala. Našla sam jedno selo i nije bilo luta. Ili nisam našla pravu kuću. Ne znam. Samo raid. A nije ti ništa bolje i kad nađeš dva sela i od ta dva sela nema ni ja nikakvu normalnu kuću. S ove ljave mogu jahat. Mogu, ali ne možete. Ne, moraš unajmit nekog groba da te vuče. Ne možete, možeš ali ne. A dobro sam pisao, možeš ali ne možete. Da, ono, znaš kako sam ja se snašla. Ja nikad neće ovaj lijepi plen spored moje džungle. Samo daš ti lijepi. Gle, ja sam sve već... Aaaa, maslo sam, jedno i poslo se. Ne, nikad neću znači. Ećio, mapa je još mlada, stigneš ti doći. Jepa, da, ja to sam već majnao, kad ne završim ovdje, ako tam nikad... Možeš postati sliku da vidiš. Da, za koliko, 6 mjeseci? Da, tak negdje, da. Neću komentirati. Evo ga, Ećio. Dobro, jedan po minutu. Trebalo mi je čistih 7 minuta da iskopam 10 obsidijana. Nice. Čovječe, već ide u nether, ono. We need to go deeper. We need to go deeper. Ajde, ostavi to na spawnu, stavi i poradu. Kod kog se čuje muzika? Stišajte, molim vas. Ili se puštu tokajte. Evo joj, kod mene ne. Znate kak je zanimljivo mamit krave po legu sa ovaj žitom. Reće, koliko diamond imaš, priznaj odmah. Jedan, evo dođi vidi. Čestre, možeš me ljubiti. Dobro. Ajme, već pada mrak. Daj, ne, pa tamo da vam ići. E, pošto sam ja drugi koji ne našao, Diamond je onak puno kao Disablida, a on je bog Minecrafta, mogu ja biti dup sve. Okej, imam stvari, možete i leftat, mogu... Šta? Ha? Mislim da shvatila. A šta? Nije da neko shvatila. Nije da neko shvatila. Jer, koliko koordinatama je spawn? Tisuć... Doja, znaš ono kad ti makro sam umar? E, umar sam sa puno stvari i našao sam ih. Odlično. Mogu li dobi koordinate, please? 160, 560. Daj, trebam samo naći još jedan dijamant da napravim. Ne, dva dijamanta. Čekaj, odkada to je svinje, prato žito. Šta rekla? Svinje prate žito. Kad to je svinje prate žito. Ne prate. Pa naša se ti jako ne prate. A ne, držam u jednoj ruci mrkvu i u drugoj žito, tek sam sad skontu. Ujebote. Kakav sam retard. Krivo sam postavio obsidijan.
Oh my god. Dora, stani, vidim te, čekaj, da siđem s Darveta. Gdje sam ja? Ali mi je. Aha. Ali mi od majmuni su davno sišli s drveća. Mi je trebamo baklje, ne može to tako. Da mi je. A čekaj, ja se spustim. Spusti ga. Ja ne znam kaj radiš na drvetu. Ljudi, da vidite, ljudi, da vidite kak ja imam epičnu bazu. Mi ja sam majmuniš. A da kao, šta bi radio na drvetu? Pa da, ono. Imaš epileptičnu bazu, cool. E, znaš što, utaram ti kola u garažu. E, ja mislim da ovaj krevet ne radi. E, ljudi! Ja mislim. Ljudi, na kojoj se razini inače Diamondi? Mija, daj mi raskopaj tu rupu da mogu krevet postavit kak se spada. Raskopaj je... Ne znam, 9 do 12. 0 do 16. Pa ja kopam na 11, nema niđe ništa. Na 9 ili 11 je najbolje kopat. A dobro. A dobro, kopam već sat. Ali ti je problematično kad svaki blok moraš 3 puta iskopat. Jeboti otac Amsterdam mater, u pičku. Ja portal kad ono... Sora, makni se s mene, teška. Jebote, noj u pičku. Ja stisnem shift. Dobar krevet. Ja stisnem shift kad ono ispod mene lava, bog ti dao uši. A sunce ti ne jebe. A sunce ti ne jebe. Ajmo češće mijenjat mapu, ti se dobije inspiraciju za nove psovke. Ko je vani poslani ovo? Ja rekao, ma shifta ću ja jebo ti ovo, kad ono ispod mene lava se prostrla, rekao, ujebem ti, rekao za život. Šta si još rekao? Ko to vani sadi noć? Će ovaj kurac da poberem. Sretno ti bilo. Isto neko življenje. Mi ja nemoj riskirat. Da ću vidjet kakvu sam građevinu izgradio. A ovdje se kurca ne vidi. Iću njega, jolo. Bitno da vam pokupio sav iron i da ja više nemam za tulove koje sam imala prije. A spasio sam ti iteme. Nema ni ljestvi, nema ničega tu. Mio, donesi stvari. Ne zajebavaj. Jesam ja snapshotu ili? Mio... Uzeo si mi stvari, to je krađa. Čekaj, stvari su ti dolje, ali tamo naću vodu da se spustimo sigurno. Čekaj, stvari nisu spremljene. Jesu, ali su dolje. Dolje su spremljene, evo zombi ih čuva. Ajde, Dora. Samo sto zombija. Vodi rupu. Evo ti je totalno idio. To je Dora zaposlila. Dora odlučila skočiti mi. Jedva sam preživio. E, ljudi, našao sam Nether Fortress. Dora, ako si snimala ovaj cijeli razgovor, nazovi video rupa moja, rupa tvoja. Niš, ljudi, idem ja kod Fortressa zapisat koordinate. Gdje su moje iron alati? Može, son. Nije, kako sam lijepu rupu našao kod Dore. Dora, imaš lijepu rupu. Super. A može neko da spava? Ej, hoću ja biti prvi koji kaže, u netheru sam, ne moram spavat. Pitske. Ovo je tu raša, odmah sve živo. Uživaj malo. Uživam, uživam. Uživam, uživam, hvala na pitanje. Evo, penjam se. Jedino, dobro što se oni sad skoro to na easy mod mogli. Pa sve je brč, majko moja, pa ima li nešto drugo? Kako to misliš na easy mod, mobovi? Pa zato što štekaj kolo udibo. Aha, dobro, to da. Ajmo mob farmu raditi. Daj se, ja sam mislio što radit, kućicu si neku. Da. A šta ono? Bravo. Ja skužim kako naj diamonde. Spog. Doran kapsak na dostanu. Jebote kalabaster. Jel, ajde biti lakši kalabaster.
Ovaj još daj prestani stenjat više. Da, ono, mi će se jedan... Ma sto se... Šta? A veštica, to nisi baš mogla da dođeš u savanu. Svi su uzeli džunglu. Oko? Madora je veštica. Više se koji kurac je ovo tu zdanje? Pa da loš mi. A, to dijamant, evo. Drugi dijamant. Evo vam korde Fortressa. Ajde zapiši. A ne, to si kod sebe napravio portal. No, to sad dok sam bio u rudniku sam napravio portal. Koji blok, onaj za zidat? Sad ću zapisati te korde, imam ovoga, hvala Bogu, blok po kraj sebe. Kako sam se uvijek? Pogoda, pitaš šta trebam da ali sam se nagledo. Kako misliš? Disa, skupio sam mnogo dijamanta za diamond pick i za enchanting table. Sada ću ja to lijepo i čisto u end. Nether. Ne, dosta, dobro, pravi, pa zove si journey, to je moj. Bet. Ok, imam neku zakrivnu teksturu, moram si naći novu. Svaki put kad iskoči na klava, plavka se iskoči. Onda mislim da je dijamant. Ok, Nether Fortress, zapisano. Oj, te će sad skneviti. Našao sam redstone. Hvala Bogu. Sad će vajde me ubije. Nice, ja imam gold. Bravo, Draja. Sve odbilo od mene. Ču da ubijem prvog Wither Skeletona stone mačem. E, cast alone. Alo. Ojdi pička ti klapa baš ugava. Gle, crnac neće da me prati. E, sad kad dobije glavu. Ne, sad kad dobije glavu. Ovdje će ptica reći, ajmo prva glava u muzej, ajmo. Dojdi. A kurac, dobio sam cool. Su se nakotili ovdje. I počela iduća. Nederu. Tamo. Jel, završila noć? Ma, tek je počela. Nije još. Ajde kurac, jebate kurac. Ujebo vam, joj sam se doma. Dva komada na istom mjestu, gamad jedna. Ujebote, sad sam se počeo znaj to nije dobro. E, Tigo, crnac. E, ti mi trebaš, aj sad lopatu da mi daš. Sam ovo neki mali fortress. Znaš sam našo majno. Sam vjerujem, još jedne dijamante kod lava lika. Što tuče? Peće prstani, haks. Nije. Evo, skrinam. Znaš sam mušu varu, to je to. Jebo, oca svoga pametna. Rekao sam svake dijamante koje sam našao. Znači, kako su ovi Wither Skeletoni pametni, mati? Ko mi šeli? 11, još gore 12. Joj, nemam više dobro. Doja, ajmo kopat. Ja te nikad ne želim neka kopačica. Ja ću više ovaj prostor urediti. Znaš bi da je čivala ovo? Molim? Znaš bi ovo vajedila? Pa je da imam privremen prostor za život, ne. Da imam znači, kad nađem, često i to. Kad nađem koordinate, moram od kuta do kuta. Mi su ti planovi za bazu. Ne, napiši od centra, kasnije moš od. Nemo kad se odpisati. Imaš Iron X? Ili Stone X? Što bi da ste čuli? Pa to ti baš divno, sad moraš novca diš. Znači moram od kuta do kuta kod vinata, ali tako? Od centra su svi pisali. Od kuta do kuta, da. Ja mislim da smo dole jedini od kuta do kuta. A možeš kasnije napisati, na sanije te sad ne mi računati. Pa dobro, ali idem sad kad sam već na jednom kuću, idemo do kuta i dobro. Ja već imam penu. Jebote, evo kad sam ja prvog Endermana vidio u Netheru. Ko je ovaj lik?
Alpha Lux. Ujebote noj Blaze, jebote. Slital ga. To ću da ubijem prvog Blaze-a. Jebo od svoga udrio. Jebo. Jeba ću ti mamu. Živa sam. To, ubio sam prvog Blaze-a, to. Znači skinuo... Ej, aj, zađi, kvariš nam igru, stvarno. Ula. Neću. Što ćete, ja otkrivam sve za vas, praktički. Dobili ste već kvrde. Pa nemoj, to nije zanimljivo, ali stvarno. Ma da, ma da, ma dajte. Ma nemoj se ni truditi ništa, stavi centar baze i gotovo. Kako? Doslovno otiću u jedan kut, pa onda suprotni kut. To je i to što kažeš. A dobro da ovaj otok malo, Mushroom Island sam našao. Opak nešto me tuče. Zato ti stalno jaučiš. Neko ti ga tuče. Što se ti smiješ, cura iskrena s nama? Zato što je smiješ. Šta je tu smiješno, to je žalosno. Evo, nemoj se ti sa nam zezati, ja lako prokopam do tebe. Gospodin susjed, jes. Jebate, kak ti ovaj zvijezdica jutar, nemate lijep isti glas? Nema. Šta? Imate majke mi. Majke ti. A imate isti glas ko, onak isti ste ko jaje Nojevom jajetu. Bila usporedno. Ali sam spredo ovaj. Ove dva su jaje. Shit zombi. Zašto je sad zombi shit? Jo, bok te, nema niš gore, nek kad ovaj grevao počne padat. Kak ne može? Okej, sam ti... Ima, kad sen počne padat. E da, jel ima šta daj mu... A da, ne može mi sen padat, bok te, na 9 koordinat. Dobro, ja sam iskočio na 12 jutro već. Ništa za sad. Hehe, nije bak. Gdje nam je kuća, ne mogu naći. Jebote, po ovom Nether Fortressu kod da igram kantara, sam s tijevom pikam na svaki čošak sunce ti. Da vidim jel ima koji kestelon šugavi. Baš smo se lijepo uredili. Okej, imam nešto na drveta. Ček, zakaj sam ja išla po drvo? Višnja je nešto blizu, molnik. A, znam. Akurat. Ček, što u Nether Fortress ima više nema često. Ima. Pa ne znam. E, dobra, imamo dolje ovaj, kak se zove, zombie spawner i mineshaft. Možemo mineshaft ići. Jebem ti. Ti bi baš htio ginut, ja ti uopće nisam za te avanture, znaš. Još pogotovo ti nam mlagu da ideš ubijat one paukove. Nemam ja dajmonde. Jepo, to je ovo, onda ću se ja bogati tebe. Aha, meni dajmond je od tradanja, ja ti tak funkcioniram. Ajmo bar ono, da ne znam, neki osnovni armor sastavimo, šta ja znam. Mi se smiju na stantu mošu. Ano ako diamond armor osnovno. Ne znam, za tebe ja sam bar da proširimo ovu prostoriju, onak. Šta će ti još mjesto? Ja proširim. Sad nemamo ni stvari da popunimo. Ali kojiš, ovaj alfa je tek došao na crno odmah dijamante, ja već pol sata rovarim. Ja nemam 20 levela. Nije irono. Dosta. Ja čekam da naću ove proći. Ja nemam jedino za jedan pik. Tica, znaš šta mi se sad dogodilo? Ne znam. Zato čekaj za naš proći. Ne čujem. Išao sam pingat ko u lolu svoje diamonde. Da, da. Joj. Moram naći Endermana. Jedna moja moći Nether i naći Blaze-a i napraviti Enderman. Kako se radi džubok? Ja ću uskoro moći fazno da... Lik ide radi džubok, bro. Ne, stvarno, kako se to radi? Drvo, ja mislim je u sredinu dijamant. Dobar, ako prvi dijamant nam ide za džuboks. Deal.